Uvijek je zadovoljstvo imati ovakvog sagovornika jer čini se da svoj posao drži u malom prstu. Centar za socijalni rad zaista ima mnogo posla. Mi smo mnogo puta i minulih, da kažemo, meseci, minulih godina pričali da ova ustanova koja ima veliki broj korisnika ima i manjak radnika, da se u stvari prirodnim odlivom smanjuje broj radnika. Da čujemo od direktorke Marije Vasić kako se borite i sa COVID-om i sa epidemijom i sa potrebama korisnika. Čini se da svi, da kažemo, živimo i radimo u prilično drugačijim uslovima, da ne kažem, da ne upotrebim neku grublju reč. Pre svega, dobro jutro vama i našim gledaocima. Tačno je da Centar za socijalni rad već duže vremena se bori sa manjkom radnika, odnosno sa resursima, ljudskim resursima, da tako kažem, profesionalcima koji se bave ovom složenom problematikom, ali i u tim uslovima mi smo morali da se organizujemo na najbolji mogući način, pre svega zbog naših korisnika, pre svega zbog toga što smo mi profesionalci u našem radu i prosto ne mogu korisnici da trpe, da ne mogu da dobiju usluge upravo zbog toga što mi ne možemo da se možda organizujemo ili imamo manjak radnika. To znači nije bila do sad prepreka za nas. Naravno, još teže u ovakvim situacijama kada je neka vanredna situacija, bilo da je neka nepogoda ili je eto sada ova zdravstvena situacija nepovoljna. Ali mi smo u skladu sa preporukama vlade, preporukama našeg ministarstva, sa preporukama kriznog štaba grada Pirota, organizovali naš rad na najbolji mogući način. Jeste drugačiji nego u uslovima kada nije bila proglašena epidemija, ali smatramo da je ovo najbolji mogući način, pre svega kako bi zaštitili nas same, naše porodice i pre svega kako bi zaštitili korisnike od, kažem, epidemije i uopšte virusa koji, eto, još uvek ne možemo da se, kažem, zdravstveno izborimo sa tim. U skladu sa tim mi smo organizaciju našeg grada malo promenili, s obzirom da naš rad veoma zavisi od terenskih kontakata i pre svega žive komunikacije sa strankama, jer prosto psihološke observacije ne mogu da se obave ako vi nemate ispred sebe stranku koja će govoriti o svojim problemima. Tako da smo morali terenski rad da redukujemo na najmanju moguću meru, odnosno da idemo samo tamo uz velike mere, da tako kažem, zaštite na teren, tamo gde je najneophodnije, gde je alarmantna situacija, gde ne može drugačije da se dođe do podataka, gde stranke ne mogu da dođu do nas, onda moramo, kažem, terenskim radom da ispitamo šta je i kakva je situacija da bi došli do momenta pružanja usluge. Takođe i ono što su stranke navikle da dolaze kod nas, da nas samo pitaju i da dobiju neki odgovor, morali smo da svedemo na najmanju moguću meru te kontakte i zato smo i preporučili da to budu telefonski pozivi, da to bude online komunikacija koliko je to moguće, da bi pre svega mi dobili informacije koje su nam potrebne za procenu i pružanje usluga, a i da, kažem, stranka u najkraćem mogućem roku, korisnik naš, dobije najbolju moguću uslugu. Pretpostavljam da je i psihološki moment sada mnogo važan. Svi kompletnu situaciju jako teško podnosimo, svako različito, neko lakše, neko teže. Pričali smo o tome i psihološka podrška koju pružate vašim korisnicima koji su inače, da kažem, u stanju socijalne potrebe, već imaju onaj egzistencijalni problem, sada imaju i ovo kao jedan dodatak koji nije ni malo lak. Kako se sa tim boriti? Naravno, situacija nije nimalo naivna što se tiče te neizvesnosti koju nam daje sama nestabilna zdravstvena situacija, epidemiološka situacija. Mi moramo prvo da ojačamo nas same, što radimo tako što su naši sastanci i organizacija naših sastanaka je malo drugačija, malo je motivaciona, da tako kažem, pre svega moraju radnici da budu potpuno spremni
da potpuno drugačije razmišljaju nego što bi razmišljali kao neko koji je, da tako kažemo, običan čovek koji drugačije sagledava ovu situaciju, tako da prvo oni moraju da budu motivisani, podignuti i potpuno spremni kako bi pružili najveću moguću podršku strankama koje tačno jesu, mi primećujemo, znači, pad, da tako kažem, kod ljudi u energiji, uopšte u motivaciji za životom, radom i tako dalje, za onim što je pre COVID-a, proglašenja epidemije, bilo, da tako kažem, normalno razmišljanje ljudi. Sada već osjeća se pad, osjeća se nezadovoljstvo, osjeća se dezorijentisanost ljudi, tako da mi moramo i u takvim situacijama da reagujemo, da pružimo punu pomoć, podršku, savete, prosto da podižemo ljude koji, da im dajemo snagu za dalje, da ih motivišemo da se bave određenim delatnostima koje će zaokupirati njihovu pažnju na drugačiji jedan način, u skladu, opet kažem, sa epidemiološkom situacijom, i da prosto ih dignemo da ne bi zapali u teško psihičko stanje ili da ne bi zapali, kažem, u one psihoze koje mogu da štete svakom organizmu. Mi ovako, Centar za socijalni rad ima podosta problema, da tako kažem, sa već psihičkim bolesnicima koji su dijagnostikovani kao takvi. Veoma je otežano njihovo smeštavanje u ustanove socijalne zaštite. Mi imamo, kažem, tu problem da psihički bolesnici koji su ostali bez podrške roditelja, zato što su roditelji umrli, ili bez podrške srodnika, moraju biti zbrinuti na određen i adekvatan način. Veoma često, kažem, ustanove sada ne primaju korisnike, tako da se moramo snalaziti kako god znamo i umemo da ti ljudi budu zaštićeni. A vi kad imate osobe koje nemaju srodnike, koje ne može niko u ovoj situaciji da prihvati iz razloga što je to preveliko opterećenje za svakog nekog daljeg srodnika, vi morate, znači, o njima da brinete na najbolji mogući način. To je da se lekovi uzimaju na vreme, da ne dođe do nekih većih problema u funkcionisanju. Tako da i to je jedan problem sa kojim se mi nosimo sad u ovoj situaciji, a, kažem, ne smemo da dozvolimo da i naši psihički, do sada psihički stabilni korisnici koji su bili, da zapadnu u neku vrstu psihoze, paranoje ili bilo kog oblika psihičkog oboljenja, jer onda će opet to za nas biti još veći problem. Spomenuli ste zbrinjavanje, šta je sa starima koji su korisnici domova za stare, i o tome smo prošlog puta pričali, kakvo je njihovo zdravstveno stanje, pretpostavljam da ste sa kolegama u kontaktu? Sa kolegama iz domova smo u stalnom kontaktu i one nam stalno šalju izvešte, prosto ti izvešte su svakodnevni, bez obzira na dan, da tako kažem, i mi imamo za sada veoma stabilnu situaciju što se tiče naših korisnika u domovima. Tako da tu nema problema za sada i meni je veoma drago, što znači da smo izabrali dobre domove, mada nema loših domova, ali prosto, eto, imate okruge, područja gde je više izražena ta epidemija, imate gde nije, tako da sva sreća, kažem, da su naši korisnici zaštićeni, da nemamo tu većih problema, izveštaje dobijamo stalno smo u kontaktu sa našim kolegama i ukoliko mi možemo sa ove strane da pomognemo na neki način, znači da pružimo određenu vrstu podrške tim korisnicima, mi to i radimo. Naravno, znate da sada nisu dozvoljene posete, to je još jedan od problema, da tako kažem, za naše korisnike koji su navikli da im dolaze srodnici, mi odlazimo, znači, u te, da tako kažem, stručne posete i razmene iskustva da vidimo šta je sa našim korisnicima. Sada to ne može, kažem, moramo da komuniciramo putem telefona, ali bez obzira naše kolege u domovima su često i oni po 15 dana u karantinu, odnosno nisu u karantinu nego rade, pa su posle u karantinu, smene su i malo drugačije organizovane, tako da se, da tako kažem, i sa njima solidarišemo, nije to lako biti 15 dana odvojen od porodice i raditi sa korisnicima koji su i ponekad smešteni kao teški korisnici i tako dalje.
Tako da tu je dobra saradnja na svu sreću i mi smo zadovoljni da naši korisnici, znači, uživaju punu negu, pomoć i podršku i da su zdravi. Još na kraju ovog razgovora da napomenemo da li se nešto menja ove godine, imamo li veći broj korisnika socijalne pomoći, imate, da kažemo čitavu paletu pomoći i koliko su se stvari, da kažemo, ove godine promenile i u finansijskom smislu, redovno se isplaćuje, ali da li imamo povećanje broja korisnika? Mi smo u toku izrade izveštaja koje će pokazati pravo stanje stvari što se tiče broja korisnika. Ja negde odokativno mogu da kažem da bit će povećanja, kao i svake godine mi imamo permanentno povećanje broja korisnika, naročito u novčanoj socijalnoj pomoći. Mi sada imamo negde oko 1144 porodica koja su na novčanoj socijalnoj pomoći, ali će broj datih jednokratnih pomoći sada biti veći, iz razloga što smo u toku pandemije morali da se proglašenog vanrednog stanja, u stvari, da se organizujemo na takav način da dostavljamo i pakete, da hrane, povećana davanja su bila za lekove, lečenje i tako dalje, tako da će u tom delu biti povećanja davanja jednokratnih novčanih pomoći, broj jednokratnih će biti povećan. Što se tiče porodično-pravne zaštite, ja imam neki podatak da je broj prijava za nasilje do jučerašnjeg dana bio 95. To je u odnosu na prošlu godinu jeste blago povećanje i imamo tu neko zapažanje da su određeni meseci gde je bilo povećanja broja prijava za nasilje, maj, do sada nismo imali da je maj bio negde kritičan mesec za, kažem, prijave za nasilje, broj prijava za nasilje, a sada verovatno nešto povezujemo, još uvek nisu to baš ona istraživanja koja bi dala tačne podatke i rezultate, ali povezujemo da tu u tom periodu opuštanja posle marta, aprila, kada je baš smo svi bili stegnuti šta će biti sa nama i sa našim zdravstvenim stanjem, pa je maj nekako bio labavije što se toga tiče. Negde da je to možda uticalo da se ljudi malo više opuste u tom mesecu i da prosto ne vode računa o svom ponašanju, odnosno budu agresivni i ispoljavaju određene vrste nasilja, porodičnog nasilja. Ali opet kažem, sada radimo analize koje će izveštaje koje će dati pravu sliku i pravo stanje stvari, šta se to događa u ovoj godini, koliko je povećanje, koji broj korisnika i iz kojih kategorija imamo povećanje. Hvala vam na ovim informacijama, naravno nikad dovoljno vremena za priču, ostavit ćemo nešto i za sledeći susret. Hvala i vama.